Vreme je da vam predstavim mog narednog gosta. Pročitala sam jedan interesantan članak da je on čovek sa dva imena i dve profesije, glumac i pravnik, i u narednim minutima Stefan Uroš Tešić. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Morala sam da preuzmem to s obzirom da je istina. Neka. Dva imena, dva zanimanja. Sve duplo. Je li to opterećenje? Je li to negde otežavajuća okolnost? Pa nije, kombinujem ja to dobro. Pre podne nekad pravo, popodne uveče probe i snimanje i predstave, tako da nisam još igrao nikakvog advokata i izvršitelja i pravnika i sudije. Ali bi ti bilo dobro da možeš. Pa to bi mi bilo laganica, sve igram više ovako neke malo šašave tipove. Ali dobro je to kombinovati jedno i drugo, kaplje, što se kaže, i sa jedne i sa druge strane. Pogotovo u današnjici. Pa danas da, kad je godinu dana nije bilo pozorišta, imaš ipak neka primanja kao pravnika i stvarno na pravnom smo imali retoriku, besedništvo, to je takođe značajno u glumi, opet javni nastup, prezentacione veštine, tako da dobra je ta kombinacija svakako. Spominješ to da nije bilo predstava, nije bilo pozorišta, polako se sve to negde vraća, ali da li se zadržao taj duh od pre ili je ovo neko zaista novo vreme? Novo vreme i nikad se, ja mislim, neće vratiti kao što je bilo. Ja idem sada, pošto sam selektor festivala pozorišnog koji će biti u Zemunu, i onda biram predstave, komedije za otvorenu scenu. I baš sam sad u poslednjih nekoliko nedelja gledao 10 predstava u pozorištima. Večeras idem da gledam Ćelavu pevačicu u Slaviji. I negde u maju ću izabrati koje će to predstave biti u Zemunu. Mora da budu komedije, jer narod to jedino će u narednom periodu, a i ranije je samo to i tražio. Naravno, na otvoreno mora da se prilagode i tehnički uslovi i sve ostalo. I ima svako drugo mesto u pozorištu je zauzeto, ali nekako možda je manje publike, ali su reakcije burnije. Valjda posle svega ovoga što je bilo, izolacija, publika je stvarno željna. I ja sam imao u martu i u aprilu baš dosta igranja i svugde je bilo publike, zaista. I evo sad nas zovu, mislim da ćemo za kulturna leta jako puno raditi, baš predstava na otvorenom. Baš sa predstavom glumica iz Slavije gde igram sa Sonjom Knežević i Jelicom Kovačić i u alternaciji sa Iskrom Brajović. Igramo, već imamo 5-6 igranja zakazanih u Srbiji na otvorenim scenama. Tako da publika se vraća. Mislim da ću reći da nekako oni žele da gledaju komedije, ali će još više želeti, ja mislim, da slušaju muziku. Mislim da će pevači mnogo više profitirati. Naravno da su navikli na velike honorare, na pune dvorane, ali mislim da kad proradi i kafane i noćni izlazci i koncerti, da će to tek biti. Gran će tek tada da još više profitira. Imamo neke tvoje fotografije. Dobro. Setila sam se sada s obzirom da si na jednoj od fotografija napisao koliko ti zapravo ta kafana nedostaje. A ne znam koja je to, moram baš da vidim. Evo sad ćemo samo režije da nam pripremi da mi možemo da prokomentarišemo, ali pre toga i da ti postavim pitanje. O glumcima se ovih dana mnogo govori, mnogo ima nagađanja. Jeste. Da li je to uticalo na glumačku profesiju, na doživlje iste? Pa mislim da jeste, zato što su glumci nekako uvek bili sa jedne strane nedodirljivi u tom smislu da nema nikakvih skandala, da su to obrazovane osobe, uvek na nivou boemi, doajeni, dive, bardovi. I sad onda negde odjednom počinju neke druge priče da budu aktuelne, da isplivavaju. Ja ne bih da komentarišem, verovatno da ima negde u svemu tome istine. Tema inače tog nasilja i vršnjačkog i nasilja nad ženama je aktuelnija više nego ikad. I zašto bi gluma bila lišena i pozorište kao jedan medij ili neki poslodavac? To se dešava na snimanjima sigurno. Ima neprijatnosti, posebno kad radite u kolektivu, vi imate i u firmama mobbing, mislim, i različite vrste ponuda. Dobro, ali da li se to zna? Da li si ti kao glumac znao za neke situacije? Da, i ja znam za situacije koje bi možda još više potresle, iskreno rečeno. Srbiju ima jako puno stvari u klanovima. Zato što su poznati? Da, još poznati. Mislim da još uvek ima onih koji se vešto kriju i koji su prosto negde ostali u senci, a vedre i oblače, daju uloge. Ali ja bih morao da kažem da, nažalost, to nije samo vezano za muško-ženske odnose. Vi moram da priznam, ne znam da li znate, ali u svakoj sferi postoji naravno neke lobiji koji nisu samo, da kažem, straight, nego su i na nekoj drugoj strani. Tako da i tu postoje različiti uticaji, kao što postoji, naravno, i u zavisnosti od toga kog ste porekla, odnosno
da li ste Srbin ili ste neke druge vere, pa onda prolazite u nekim drugim projektima. Toga uvek ima, znači diskriminacije i uopšte nekih nepristojnih ponuda, nego je sad to sve više da je to kod žena. Ali niko ne priča da postoji to i kod mlađih muškaraca i kod onih ljudi koji nisu nekog opredeljenja koje trenutno možda bolje da se plasira u nekim sferama. Imate povezanost sa raznim političkim krugovima, tako da gluma nije ostala pošteđena, ali jeste malo bacilo mrlju kada naslovne strane budu preplavljene. Pogotovo kada imate recimo velikog glumca kao što je Lečić ili kao što je poznata škola Mike Aleksića, odakle su mnogi upisivali državnu akademiju. I to je sad pitanje kako je to dozvoljeno i zbog čega je prosto to negde ostalo tako da visi i da niko ne priča o tome. Sad svi smo znali da iz te škole upisuju akademiju, ali eto sad kao 20 godina kasnije, ne znam, na naslovnoj strani Kurira smo šokirani Mikom Aleksićem. Da li su žrtve trebali da progovore ranije? Pa to je njihova lična stvar. Tako da ne bih nikoga da osudim. Ja kažem, pošto kao pravnik moram uvek da kažem niko nije kriv dok se ne dokaže suprotno, ali mi je bilo recimo ružno da glumci istupaju iz predstava u kojima igra Branislav Lečić. To mi je, na primer, ne znam, baš i Eva gostovala kod vas i znam da je davala i neke izjave, intervjue. Meni je to baš, ja saglasan sam sa tim. Zašto bih ja potpisao neku peticiju, a ne znam ni šta se desilo. Ako se desilo i ako čovjek treba da odgovara, apsolutno. Ali evo, ja kažem, danas je praznik da malo budemo u onoj sferi praštanja i da kažemo neke... A dobro, znaš kako, malo sam zatečena s obzirom da nisam navikla na takvu količinu iskrenosti od sagovornika. Pa zato što neće da ti kažu, neće da se zameraju, zato što misle da od bilo koje rečenice koju sutra dan postaviš ovu moju izjavu negde na YouTube ili neki link, neko bi na mom mestu rekao ja neću da se zameram, da ne bi skinuo sebi neku ulogu. Ali se plašiš toga? Ne, zato što imam dve, kao što smo rekli, dve profesije i uvek mogu, nikad ne sečem granu, što se kaže, na kojoj sedim, a uvek sedim na dve. Tako da mi je, meni lepo, cveta mi uvek. Tako da radujem se i da putujem s predstavama i da radim nove tekstove, da imam sa pravnim fakultetom, tako da koristim, zato što sam to i diplomirao i masterirao. Tako da ne bojim se, samo što me počinje da nervira, recimo imaš hiperprodukciju serije u kojima se pojavljuju sve isti ljudi. I malo je dosadno. Evo, ja sad kažem, baš sam nedavno radio ovo na Pinku seriju Zlatni dani po Mihićevom tekstu. I onda tu shvatiš da ne zavisi sve ni od dobrog teksta, ni od ekipe. Ako ti imaš emitera, to je recimo igrom slučaju bio Pink, koji u različito vreme emituje tu seriju. I kako može publika da se veže za seriju koja svaki put počinje u 8, pa u 9, pa u 10, a imaš glumci i Snežanu Savić i Ljiljanu Stjepanović i Feđu Stojanovića i Krcunović. Znači, mnogo glumaca je tu prošlo i mnogo je uloženo u tu seriju i Mihićev tekst. Tu je baš koleginica tvoja Nina Radulović Lečić je bila jedna od producentkinja. I meni je to bilo lepo iskustvo, ali sad je to prebačeno i emituje se sad radnim danima u 21 čas na Superstaru. I baš ima mnogo serija, ali dosta glumaca se ponavlja. To si upravo, da. Malo ti daju šanse i onda tekstovi su iskreno, pa evo, baš desetak serija koje se emituju. Ja sam propratio možda dve, tri serije koje su mi privukle pažnju. Gledao sam Porodicu o Slobodanu Miloševiću. To me onako interesovalo istorijski. Malo sam gledao Kalkanski krugovi i Radio Mileva. To mi je bilo A ove sa rekordnom gledanošću? Pa ne znam koje su. Igra sudbine možda. Pa, na primjer. Pa, Igru sudbine nisam sad trenutno pratio, ali neću ništa loše da kažem, zato što je to pisao Žarko, koga poštujem, i Milicu Milšu, koja je moja draga koleginica i koja igra naslovnu ulogu. Pa ćeš biti subjektivan? Pa ne, zato što ćete me možda gledati. Pa onda ne bih baš... Ne bih, znaš kako... Da sečeš granu. Nemoj da pljuješ u bunar dok nisi otkupao drugi. Ne valja nikad, moraš da ga zatrpaš pa onda. Da, a hajde da pogledamo one fotografije koje sam malo pre najavila. Šta je tvoj cup of tea, kako se to kaže? Pozorište ili... Pozorište. Pozorište. Ovo je ekipa predstave Udaj se muški. I gledala sam tu predstavu i zaista je fenomenalna. Evo, igra se 16. maja, ako mogu da najavim, Akademiji 28 nedelja. Od pola osam je opet na repertuaru, igra se već 4 godine, gostovali smo puno. Ista ekipa sve vreme, održali ste se. Održali smo se, svi smo evo na okupu. Kolega Miloš Đorđević, ovde koji je pored mene, dobio nagradu Ćuran i Ljubinku Bobić, najveće priznanje baš za ulogu Rubeole u toj predstavi i to je stvarno fantastičan. Evo Meda koji je ovde sa naočarima, on sad ima premijeru sa Brankom Katić u Beogradskom dramskom. Evo je predstava sa Sonjom i sa Iskrom, glumica u pozorištu Slavija.
Igramo 25. maja u Slaviji i gostujemo, ja mislim, u Sečnju takođe 19. maja. Tako da ima dosta stvari. Ja treba da spremam jedan komad, zove se Ime, po francuskom tekstu. E, to je Đura. Vrlo jedan simpatičan gospodin. Čak i treće ime. Stefan Uroš Đura Tešić. Da, ali Đura je baš zanimljiv lik. To mi je baš nekako leglo, tako da nadam se da će publika i da će se ta predstava dosta igrati, ali već se igra. Počela je sa... Da. E, ovo je predstava koju ja hoću da pomenem. Balkanski špijun iz Narodnog pozorišta. I sjajna ekipa. I sjajna ekipa. Ja sam oduševljen zaista i tekstom i režim i naravno Nelo Mihajlović i Ljubom Bandovićem. I jako sam javno bio, imao sam potrebu da ih pohvalim nedavno, jer sam bio u Narodnom pozorištu i video tekst Iliju Čvorovića u potpuno novom izdanju i shvatio sam da je taj tekst i Čvorovići su među nama. Potrebni su više nego ikad. Da, ovo je Đura i ekipa predstave glumica. Napravo, dosta sarađuješ sa Iskrom, je li tako? Pa sa Iskrom sarađujem. Pa nije, napravili smo pauzu. 10 godina nismo sarađivali. Ja sam zapravo sarađivao sa njom u predstavi Tajna crnih očiju. To je bila njena diplomska predstava. I onda su nam se putevi negde razišli i sada negde smo se spojili u ovoj predstavi glumica. Tako da vidjet ćemo da gostujemo pa nadalje. Ono malo pre su trenuci razbibrige. Tako je, malo privačno. Da, evo je kafana. Evo je ona fotografija o kojoj sam ti govorila. Da, inače ja bih volio da se vratim uskoro u restoran LM koji vode Goca Stojićević i Zvorinka Milošević, jer sam se tamo najbolje proveo i onda nekad dođe Goca Lazarević i tako bude Jasna Đokić i kompanija. Tako da, evo iz predstave Udaj se muški. Sad sam, mislim, još zgodniji. Ovdje sam onako. Radilo se na toj fizičkoj spremi. Da, radilo se. Pa mora sad stvarno. Tako da, eto, spremam taj komad Ime koji bi trebalo da izađe na jesen, ali za sada još se nekako ne počinje mnogo da se radi u pozorištu, jer se ne zna šta će biti sa merama. Ali ja se nadam da će popustiti sad sve i da ide ka tome da se organizuju festivali i pozorišne predstave. Tako da, ta komedija Ime, mislim da će biti jako zanimljiva tamo na jesen. Došlo je dosta tekstova. Ja kažem sad kad je bilo korona, baš sam dosta tekstova pročitao. U nekima se nisam pronašao, za neke nema iskreno ni vremena ili ne mogu da uklopim ja termine sa dva posla. A dva komada su bili drama. I ja nekako sam rekao, nisam baš glumac za dramu. Više si za komediju? Da, dosta je drame u privatnom životu i stvarno, ja sam baš pominjao, evo skoro, malo je počelo da mi iritira u pozorištu, su počeli da improvizuju sa koronom, sa maskama, ubacuju u predstavu, recimo, maske ili nešto vezano za koronu. Ali ja bih rekao da šta je bilo zanimljivo za ovu predstavu glumica. Pre 3 godine je napisan tekst i tada sam prvi put, posle dugo vremena, čuo da se u nekoj predstavi pominje reč karantin. I meni je to bilo toliko čudno šta znači tad karantin. Stavljaju pozorište u karantin zato što pozorište napadaju pauci. Meni je bilo ko će to da gleda, kakva je to predstava. Međutim, kad je predstava izašla, to je pre korone godinu dana. Svi su se smejali, pozorište, ulaze specijalci u pozorište zato što je ophođeno paucima, stavljeni smo u karantin, maske i tako dalje. Nastupi korona i ja shvatim da je tad predstav, da je pisac bio ispred svog vremena. Vi ste predvidjeli sve. Predvidjeli koronu. Da bi sada dolazila publika da me pita jeste vi improvizovali zbog korone. Ja im dam originalni tekst da pročitaju sa maila i shvate da je to čovjek napisao pre 3 godine i da je uopšte nije bilo pomena o koroni. Čak, je li bilo još nekih njegovih tekstova koji će se tek igrati? Da vidimo šta će se još dešavati. Da, pa ima on dosta nekih tekstova. Ne znam šta, ja kažem, baš bih volio da stvarno da pročitam. On je predvideo, eto, karantin i mi smo zaista u pozorištu stavljeni u karantin. Ne može niko da uđe i da izađe. I ja kažem, baš je nekako bilo zanimljivo, ali publika i dalje ne veruje da je to. Oni dalje misle da mi improvizujemo. Da je to bilo pred koronu, da. I ima dobrih predstava, zato pozivam publiku da ide u pozorište. Ima stvarno dobrih komedije i sada je, recimo, postao trend da se vraćaju neka zaboravljena imena ili neki filmski glumci koji nisu bili dugo na sceni u pozorištu. Tako, recimo, ima u Jugoslovenskom dramskom predstava sa Vesnom Trivalić, Vrat od stakla. Pomenuo sam baš u Beogradskom dramskom da igra Branka Katić u jednoj predstavi. Šerbeđija gostuje takođe u jednoj predstavi. Naravno, oni se pojave na nekoliko meseci, pa onda za nekoliko dana igraju, pa ta predstava ne igra opet nekoliko meseci. Ali sada je stvarno već malte nemoguće vidjeti gotovo sve zvezde filmske koji su nekad bili i radili.
da dolaze ovde da igraju. Da, na daskama koje život znači, to je velika stvar za beogradsku publiku. Pa jeste, tako da mi ne zaostajemo stvarno za svetom. Mislim da će se sve više tražiti karte za pozorište. Mislim da nisu nešto preterano ni poskupele karte, da ima za svakoga. A to uopšte je isplativo. Znam da i ranije je bilo govorkanje o tome da pozorišta retko koja predstava može samo sebe da finansira, da izdrži, ako govorimo o ceni karte. Teško, evo ja baš kažem za Udise Muške, ona se izdržava od salda, što se kaže, na blagajnama, od prodatih karata, ali smo mi od starta napravili, najveća publika su nam studenti, jer smo želi da time kasnije steknu naviku da idu iza neki klasičan repertoar da gledaju i oni kupuju kartu za 300 dinara. Mislim, jedna kafa koja je u gradu 300 dinara, dođu i nasmiju se sat i po vremena i kad se napuni dvorana, svi mi dobijemo pristojne honorare, znamo zašto smo to veče igrali, a sa druge strane publika izađe zadovoljna. Ima i skupljih, naravno, evo ja sam skoro bio da gledam Anđelku Prpić, njenu monodramu, ali je to stvarno u komediji, Andriju Miloševića koji ima u teatru na Brdu svoju komediju. Ima publike, karta je pristupačna, dobro, nije neka zahtevna scenografija, jedan čovjek ili jedna žena na sceni, tako da može da se zaradi i od predstava vrlo pristojno. A sad, da li bi neko hteo više? Mislim, to je kao i u muzici. Pa i u muzici može više, ali sad kad nema, kako kaže, kad nema kiše, dobar je grad. Mislim, mora tako, moramo da se prilagodimo. Ali tražit će se sve više umetnost, pozorište i muzika. Da, nadamo se da će tako biti. Imam još dva pitanja za tebe. Prvo, voljela bih da te pitam da li misliš da publika potcenjuje komediju, ako je zapravo ona jedan vrlo zahtevan žanr? Publika, da, mislim da potcenjuje, zato što profesori na akademiji i uopšte reditelji, kad počneš da radiš neku komediju, kažu komediju treba da igraš bukvalno kao najveću dramu. Tvoja priča, što je dramatičnija, što je ozbiljnije igraš, publici će biti smešnija. I zato ja kad sam gledao sad Balkanskog špijuna gde Ljuba Bandović igra Iliju Čvorovića, koga je naravno igrao Bata Stojković na filmu, on toliko igra da želi da spase državu, da uhvati neprijatelja koji je podstanar, da on do te mere igra dramatično da se ti zato smeš. Znači, što ozbiljnije shvatiš ti kao glumac komediju, tada će i publici to biti smešnije. Publika misli da je to ono laka neka zabava, što kaže, za široku narodnu masu, ali danas kada smo opterećeni i finansijama i medicinskim, i svako izgubio možda nekoga u porodici zbog ove situacije, korone, znamo čime se ljudi služe, ono žive na ček i poček, kad dođu i kad ih neko nasme, oni znaju da se zahvali. To se vidi upravo aplauzom. Kada si ti uspeo da ih sat i po otrgneš od svih tih problema, onda u startu kad su pocenili, shvatili su da to uopšte nije najvažan zadatak, biti klovn sat i po vremena nije lako danas. Hajde onda za što više aplauza, da ih bude mnogo. I za kraj, kako jedan glumac i pravnik provodi ove preduskršnje praznike? Pa provodim sa porodicom. Danas je bila bratanica koja će uskoro da napuni 2 godine Srna, pošto imam brata blizanca koji je stari 2 minuta. Vidiš kod mene sve na 2 i sve je duplo. Sve mora duplo, da. Nije gostovao kod tebe nikad u emisiji. On nije toliko pričljiv. Jeste jednojajčani ili dvojajčani? Jednojajčani. Dakle, identični ste. Pa nije ti gostovao. Verovatno bi ga prepoznala. I idem za Crnu Goru. Biću 5 dana u Crnoj Gori. Izvini što te prekidam, ali ja sad ne znam s kim razgovaram. Sa Stefanom Urošom. Možda je tvoj brat blizanac ovde. Nije. Idem za Crnu Goru, 5 dana ću biti i želja mi je da ponovo posetim Ostrog. Tako da nadam se da ću to uspjeti. Biću u Podgorici malo i nadam se da je to i na leto je planirano u Baru i u Tiftu da bude Udaj se muški komedija izvedena. To je trebalo i ranije uz podršku naše ambasade. Tako da, eto, ja mogu da kažem, mi ćemo biti na Hrvatskom primorju, u Puli igramo Udaj se muški u avgustu i još nekim gradovima, jer smo već u Hrvatskoj gostovali u Rijeci i u Slavonskom Brodu. Tako da, eto, ja se nadam nekim novim gostovanjima, da ćemo imati novih tema i eto, nekoj seriji koji će publika moći da gleda. Evo, držim palčeve i nadam se da će sve biti kako treba. Zaista si inspirativan sagovornik. Hvala ti na iskrenosti, na vremenu. I puštam te da trčiš dalje. Neću da kažem gde. Da, imam neku dodatku. Biće i to, ali eto da poželimo svima da bude zdravlja. To nam je svima potrebno. Budemo na okupu, da se veselimo i da cenimo svoju tradiciju, svoju zemlju i da otputujemo ako uspemo. I da odemo na more, to je ove godine, ja mislim, želje za sve. Ti ćeš ići, a vidjet ćemo za... Ja idem sigurno. ...za nas ostale, da. Hvala mnogo što si bio danas. Nema na čemu, hvala vama. Moj gost. Ostanite uz Grand Magazine do 15 časova.